Svaki grad u svetu mora da ima neku atrakciju, nešto po čemu će biti prepoznatljiv i jedinstven. U Londonu je to Big Ben, u Parizu Eiffelova kula, a u Njujorku predsjednik Vučić koji noću obilazi zatvorene knjižare. A šta je sa našim gradovima, koji su njihovi simboli? Evo, šta na primjer ima Pirot osim pirotskog čilima, peglane kobasice i piroćanaca koji stalno kukaju da je nešto skupo? E pa Pirot ima novi selfie spot za koji piroćanci naravno kukaju da je skup. Po uzoru na mnoge svetske gradove i Pirot od nedavno ima svoj selfie spot, odnosno postament na kome je ukrasnim slovima ispisan naziv grada. Piroćancima se simbol sviđa, ali smatraju da je ipak mogao da košta manje. Ja bih voleo da znam cenu ovoga. 550.000 dinara. Ako je 550.000, alal vera onome koje je to. Da je toliko kažu i nadležni, a bilo je i tendera. Ipak je za neke ovo samo. Običom, što bi rekli Piroćanci, plek. E pa, Piroćanci, pravi ste Piroćanci. A koliko biste vi novca dali za pet slova? 550.000 dinara za pet slova? Pa to nije ni 1000 evra po slovu. Za te pare ne može ni solidna doktorat da se kupi. Jedno dr ne može da se kupi, a kamoli da se napravi neka atrakcija. Došlo je bre zlatno doba, vi se dalje stiskate za svaki dinar. Da nećete možda promenite naziv grada u Bor, da biste prošli jeftinije. O i R već imate. Prodate nekom slova I, P i T, pa kupite polovno B i B, O, G, da vas V i D i. Ili vam je i to previše para. Šta biste radili da vam se grad zove Kragujevac? Ili da živite u Bačkom Novom selu? Mora da se uloži da bi se zaradilo. Pa jel' hoćete da vam grad izgleda jeftino kao Beograd kad se okiti? A sutra kad vam turisti nagrnu zbog selfie spota, kad njih 90.000 krene da troši 300 evra po danu ili po slovu, šta ćete onda? Da li će vam i onda biti previše ovoliko para za pet slova? Šta, već stigli turisti? Pa dobro, Bugarska je blizu, tu su komšije. Pirotski selfie spot sviđa se i turistima. Yes, we have one in Toronto. Da, mi imamo jedan u Torontu, veliki kao ovaj, različitih boja. Baš kad sam izašla iz autobusa ovde, videla sam i rekla sam, ovo je lepo. Saopštili smo joj i cenu. Depends on do the people like it. Ako se ljudima koji ovde žive sviđa, onda nije mnogo, ali ako je bolje novac potrošiti na hranu ili zdravstvenu negu, onda je previše. Ali vaša je odluka, vi živite ovde. Ljudi, tetka iz Kanade. Pa šta radi u Pirotu? A, došla na odvikavanje od deljenja šakom i kapom Vulinima. E, pa Pirot će naučiti malo da se štekne, malo da se stisne, malo da se stipsne. A simpatično je, šta kaže? Ako je bolje novac potrošiti na hranu ili zdravstvenu negu, onda je ovo previše. Pa dobro, gospođo iz Kanade, ako vam je to uopšte pravo ime. Jer znate vi koliko bi koštalo potrošiti novac na HRANU? I Z, D, R, A, V, S, T, V, E, N, U, N, E, G, U, bra. Pa znate vi koliko je to slova? Pa to mi je skoro 16 jelke u Beogradu. To mi je ko dve Vesićeve kocke. To mi je ko metar jarbala. To mi je ko, ne znam...